Szervuszok, jó napot kívánok, hogy elhoztam. Snoopy itt van, várjál csak kicsit. Jeszcze ja pustosam. Słońce mi probudziło w głowie ludzi. Ode ovaj ptico fina derese, ovaj drugi kašlje, tako da provodili su mi ptice, kokoši, nešto, tako svašta nešto. No šta ćemo danas da radimo? Danas ćemo da sednemo na kući i idemo negdje. Tako da sad čekaj da ja popijem ovaj Snoopy, tako da varja čoki džit, popijem ovaj Snoopy, onda ja otićem. A vi ćete doći tamo. Korak uđete u svoj Lamborghini, jeste. Drugi korak u startu idete svoj kući, idete i stavite jajočare, ako nosite jajočare, jer ovaj, nemojte da zgazite neki kuće, ova mačka, šta već, neki ovaj pištu, nemojte gaziti. No, djare, idemo. Sada pozdravite ovako, zdravo za tebe BMW, zdravo kad kažeš pozdrav. Onda kažeš pozdrav prolaznik, jeste, pozdrav i tebi Reno, jeste, pozdrav svima, jeste, pozdrav. Ovaj Darksider, zdravo za tebe Perice. Servus Bujatića! Servus Bujatića! Servus, opet si došao? Jeste, došao sam. E, prodao sam ovaj Nenin ovaj Zungor i sad ovaj dobio sam neke pare i uzao sam ovaj Dujak, u Dujak sam prodao ovaj dve kokoške. Tako da ovaj put daću ti. Šta ćeš mi dati? Daću ti ovaj, daću ti na ovaj dalje stvori. E, pošto ti košta ovaj Black Crystal? Ima, koliko imaš pare? Puno pare imaš? Koliko košta? Košta 400 dinara. Ja daću ti. Daću ti. Dao sam ti, sad ja odo Hoza. Dobro. I ti ovaj idi Hozor, vidi svi bugatičari su otišli Hoza. Pa niko nije vredan kao ja. Ajde da pozorimo sve bugatičare. Sija bugatičari, mi mnogo vas sve volimo. Najviše. No, sija. Ajde, sija. Završili ste shoppingu, da idete polako kući. Napravite sebi neki ovaj ručak, neki paprikaš, gulaš, kakvi već neki langoš, langoš. Napravite langoš i uživate jer nedelja je i opustite za space, noge, svašta nešto. Jeste, a mi čujemo i vidimo. Hvala ti. Pusti. Čaba. Hvala ti mnogo. Hvala ti tebi, Adrian. Fala, sub, chai, very, very, very.